I ti nešto slaviš? Slavim. Refinansirao sam sva dugovanja i ostao mi dodatni keš. Refinansirali i keš? Ma znam ja Eurobanku. E, ali ne znaš šta je novo? Sada i 700.000 sa bilo kojom platom. Mm-hmm. 700.000? Sa bilo kojom platom. 700.000? Sa bilo kojom platom. Refinansirajte sve svoje obaveze u Eurobanci uz dodatni keš. Sada i do 700.000 sa bilo kojom platom. Dobar razlog za slavlje, zar ne? Eurobank, jednostavno moja, već 15 godina.